Evo, nastavimo i u novu epizodu Among Us. Znači, u ovom počinju nisam mogao. Obavezno lajkujte ovaj klip, iskrebite se i pripatite se na dušu Maksimovića. Da vidim 10, 90 lajkova, ako hoćete nastavak. Oooo, edektiv sam, edektiv sam. Shit. Nećemo ovako da čas. Ti ću čekaj. Dobro, ima. Brate, što sam brz da mogu da kontrolišem sebe. Zelen udario dugme. Se mogu ono. Kovic bijaj. Izađe da. Znači, za svi sam glasao totalno. Ne znam šta je ovo što smo trebali biti, što nećemo vidjeti. Vero. Kada je kao haker. Što pa se nije haker. Ovaj crveni mi uzela. Boju. Sad kad mi ima. Bolje onda izaš. Onda izaš. Izađi. Ajde. 15 sekundi. Izašo. Ko zeleni izašao što prijavio 9, 8, ajde brže, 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 opa, opa, opa. Znači, tato ono za nikoga nisam glasao, ja sam ispao, da li moguće. I ljima ja sam ispao. Evo me kako letim. Evo ljudima i kako letim, sad sam duh. Ja sam duh, mogu da idem van na mape. Ništa neće se desiti. Znači mi ne mogu više. Zagrajem mape. Ko se udario dok ne mogu ipak da gledam kameru. To je bitno. Ko bi ubica? Evo ljudi me koji bi ubica. Dva sam za ovog narađastog, brate. Pa znaš tu žoj? Uff. Ne mogu ni plavu. Pa mogu sam u... Ali sad, ajde, počini, počini, počini. K, R, G, A, K, F, Krakav. Krakav. Počini. Ne mi se neko nije da izašao. To je taj ljudi moji. Učili ima, ajde, nemoj sada da crka na vrde. To je to, ja se ulicam. Sad, a ih rukam kao ništa. Čut. Super. Spošljamo. I on ubica. Ubica sam. Dusa. Normalno ja. A, I, I, C, E, A, C, E. A, I, I, C, E, A, I, I, C, C, E. Ovaj isto ubica, ovaj dole, vidite najzadnji. Pošto su crne slova, oni su ubica. I on je, samo i on izaš. Eta. Samo mi dvoje smo ubica. Ali ne može niko da nas ubije. Mislim, ne može da niko. Logično, kad smo mi ubica i drugari ne može. Drugari ubica, na primjer, imaš te ubice. I ovo, ubije nekoga ubicu. Ubicu ubije ubicu, to nije dobro, te... What the fuck? Ispad sad meni. A ja nisam sa nikoga rosla. Znači, dobro što nisam ja ovo. Da letim ovako. Da letim, mislim, moram letim. Pobed, pobeda gume. Ovo mi je. Ovo mi je crko, bom. Nije logika. Ne, čuš da ovo čuš. Ipak je lepše. Ja budemo ljudi moji ubica. Hajde promeni boju. Hajde promeni boju. Promeni. Molim ti, ti kaže. Sve neprotemne boje. Crvena ti kao neka ubica. Zašto sam menjao? Zašto sam menjao na ovu? Ne.
ne pričam i šta mi je. Vidite, hoću ovo, hoću crvenu boju počinimo. Tek sam i sad vidio. Ovo je znači 14 minuta. Mislim, a 14 minuta. Znači, zašto nisam ja ubica? Beži ovaj ubica. Beži od svi. Sredi, on će da posto ubica. Znam njega uvek i ubica. A to bebi njega. E sad tako. Zašto ti udaraš? Vidi. Vidi. Vidite. U čašku levom. Vidite kako se ovak pomera ako nisam mogu da vidite. Ko je još ovde? Čekaj, čekaj, šta ovdje pišu ljudi? Pola nešto glasa. Ne znam ništa, nije šta ovdje pišem. Ne! Šta pa ti ste mi... Ne pojma. Eđu odade. Znači 6 minuta uvijek isto snima epizodu. Ajde ćemo nastaviti mi. Nikoga nisam glasao ovdje. Evo sad. Ne, bisa, ja nisam glasao. Nisam nisam to javno. Da, nisam ja to... Ovo je za velike slovo pisao kao ja što pisam se velike. Ja sam ja plavi. Bežimo. Bežimo. Nemo da uđeš. Bazi, bazi, bazi. Kupica, kupica. Ne, to bazi, ne bi se tebe. Dobre. Dobro što sam prijavio, ljudi moji. Mislim, to nije dobro, ali bolje da prijavim. Znači, ja sam prijavio. Znači, vidimo. Vidimo, znači, ko gubi? Ja sam vidio žutog. Pored neka. Znači, 100% je žutog. Žuti. To je sumnjivo, znači, žuti je sumnjiv. Znači, ljudi moji, kada završimo ovu partiju, to će biti to za ovu epizodu, znači to će 100% raditi jedno 14 minuta. Lele, ja sam ispao bre, koludak, gledajte me kako letim. Ljudima, i to je to za ovu epizodu, ako sviđa, ne mrzite, bojite, bacite like, da lupite da like, lupite da i subscribe. I mi se vidimo u sljedećem epizodu. Ćao, pozić, pozić. 90 lajkova, ako bude nastav. 10 lajkova nastavak. Evo koji bi ljubio na ubica. Uviđen se, pence!